Od 22. do 26. juna u Francuskoj će biti održana letnja škola, a našu zemlju predstavljaće predstavnici sa Fakulteta za fiziku i tim povodom ovde su gosti gospodin Ivan Dojčinović, inače docent na ovom fakultetu, i Ana Kostić, student. Dobrodošli u Kontekst 21. Na početku da vas pitam tačno šta će se to dešavati u Francuskoj i šta je to ITER? Ovako, ITER je jedan svetski projekat, mega projekat. U pitanju je izgradnja ogromnog tokamaka sa ciljem da se fuzijona energija konačno osvoji ovde na zemlji, odnosno da se oni procesi koji se odvijaju na suncu konačno, znači kontrolisano, izvode ovde na zemlji sa ciljem da se dobije struja, znači da se dobije nešto što je realna potreba čovečanstva. S jedne strane, s druge strane da se reši jedan drugi ogroman problem, a to je znači korišćenje, odnosno sagorevanje fosilnih goriva i velika emisija ugljen dioksida. Ono što će se dešavati naredne nedelje, to je letnja škola. Letnja škola na kojoj smo mi pozvani, znači ide delegacija na čelu sa mnom, znači još 5 najboljih studenta fizičkog fakulteta, i tamo ćemo se naći u društvu vodećih stručnjaka u ovoj oblasti. Inače, tema ove letnje škole jeste interakcija plazme sa površinama, znači upravo oblast u kojoj smo mi apsolutno relevantni, u kojoj su naša istraživanja apsolutno relevantna, i naša želja je da se sastanemo sa tim ljudima, da naučimo nešto novo, da prezentujemo znači naše rezultate, da predstavimo našu zemlju u najlepšem svetlu, i ono što je stvarno najzanimljivije, to su mogućnosti za buduće projekte. Znači, naša zemlja će se verovatno dogledno vreme naći u okviru evropskog projekta za istraživanje fuzijone energije, Euratom, tako da ćemo mi na taj način onda moći i formalno da budemo deo tih istraživanja, tako da je ovo jedan lep korak da se upoznamo sa tim ljudima, da razmenimo adrese, da pokažemo da ovde kod nas postoje znači relevantne istraživanja i da se na kraju naši studenti nađu tamo, a i da pozovemo sve studente širom sveta, znači da se ovde nama priključe u ovim našim istraživanjima. Ovaj projekat, govorimo svakodnevno o zagađenju, nedostatku goriva, on je negde na početku i trebalo bi da traje duži period. Pa gde se on tačno sada nalazi? Tako je, u stvari danas je u toku izgradnja tokamaka, konkretno počinju u dogledno vreme da se udaraju temelji jedne velike konstrukcije, i čitava konstrukcija će biti završena tek 2018. godine kada kreću eksperimenti. Tako da imamo sasvim dovoljno vremena da pozicioniramo znači i našu zemlju i naše istraživanja na sasvim odgovarajuće mesto, tako da od 2018. ta istraživanja će se znači odvijati po planu negde do 2050. godine, znači i na samom mestu, znači u tom velikom tokamaku, ali i širom sveta. Praktično su znači prepoznati ti glavni istraživački centri u kojima će se znači istraživati neke od oblasti relevantne za ITER, i ono što je u stvari naša želja, to je da Beograd u dogledno vreme znači postane jedan od takvih svetskih centara praktično za istraživanje nekih oblasti, poput recimo interakcije plazme sa površinama, poput recimo ubacivanja plazme u te fuzijone mašine, jer to je jedan od načina da se ubaci energija, tako da to naše znanje koje ovde postoji, znači ta tradicija od 50 godina fizike plazme i spektroskopije ovde u Beogradu, praktično jeste naša ulaznica za takve istraživanje. To znanje najbolje potvrđuju mladi studenti. Ana, vi ste jedan od njih, od 5 koja ide za Francusku. Pa šta tačno kao studenti očekujete? Šta može tamo da se desi i da vi šta možete da saznate? Organizatori letnje škole su ponudili da nam zapravo ovim predavanjima prezentuju fuzijonu plazmu, šta će se tu dešavati u ITER-u, da vidimo direktno. Pa su to neko i naše očekivanje, da se uključimo polako, ali Jedva čekate, verovatno? Da, naravno. A pored ove akcije na fakultetu postoje još neke aktivnosti kad je reč o promovisanju nauke. Šta je tačno to? Da, ovo je bio ovako lep povod da se razgovara i progovori praktično o ovim problemima i da kažemo o poziciji naše nauke, o praktično rezultatima koji ovde postoje, koji su zaista na svetskom nivou. Međutim, kod nas na fakultetu postoji želja, odnosno ove godine smo imali prvu jako aktivnu sezonu i vrlo uspešnu sezonu vezanu za popularizaciju fizike, znači za odvijanje jako lepih demonstracionih ogleda u našoj zgradi, to je Dom Svetog Save u Cara Dušana, tako da veliki broj, znači gimnazije, veliki broj srednjoškolaca i svih prijatelja fizike prisustvovali su tim ogledima, upoznali se sa tim jako lepim stvarima, mogu da porazgovaraju sa nama, znači sa našim studentima i sa nastavnicima fizičkog fakulteta, i
planirali smo praktično da od 1. oktobra znači krene jedna nova sezona, znači jedna nova kampanja u samoj popularizaciji i to ne samo u Beogradu, već da se ona lagano proširi praktično po svim gradovima Srbije, ali i šire, znači u regionu, pre svega Republika Srpska, Crna Gora. Ja vam želim da se lepo provedete u Francuskoj, da steknete neka nova znanja, prijateljstva i iskustva, a nakon toga vidimo se ponovno u Kontekstu 21.